Prošle nedelje javnost je uznemirila vest da je nestala 19-godišnja devojka Milica Stanić iz Orlovata. Srećom, kako se vest brzo proširila, ona je ubrzo i pronađena. Boravila je 3 dana kod momka u Belegišu, koga je poznavala samo preko društvene mreže Facebook. U javnosti su se pojavila oprečna mišljenja. Od toga kako je to neodgovorno i nije u redu sa njene strane, do toga da su neki shvatili ceo slučaj kao neslanu šalu. Mi smo želeli da čujemo njenu priču i zato smo je posetili u porodičnom domu u Orlovatu. Ispričaj nam šta se tačno sve desilo te večeri kada si nestala. Pa ono, otišla, došli su po mene, malo smo tu bleli kod mene na selo i onda smo tamo otišli u Novi Bečej i tu smo bleli, prespavali smo jednu noć pošto nismo mogli odmah da se vratimo jer taj Nemanja samo sme da vozi do 11 sati, posle 11 nije smeo da vozi. I onda smo sutra i dan kad smo svanuli, isto smo još malo bili tu i posle smo otišli za to selo. Koje? Ne znam kako se zove. Belegiš? Da, Belegiš. Uh-huh. I šta se tamo dalje dešavalo? Pa taj, oni su svi pušili travu, ja sam tu sedela sa njegovom babom od tog dečka. I oni su tamo pušili travu i glupirali se, ja sam sedela i pila kafu, izašla napolje, pošto ja ne volim kad puše travu to da gledam, jer ja devojka to ne radi. Ja sam izašla napolje i sedela i napolje, pila kafu. E si ti znala od ranije tog dečka? Da. Koliko dugo? 2-3 meseca, preko Facebooka. A jeste se videli nekad uživo? Ne. I nije ti bio strah da odeš sa njim, ipak ga ne poznaš? Pa nije. Dobro, šta se dalje desilo u kući? Pa ništa više, to. Rekla si nam da si trpela i nasilje za ta 3 dana. Trpela sam nasilje, ali on nije smeo da me tuče ispred babe. Ali ja sam rekla njegove babi da me je tukao. Tukao te, kako te tukao? Pa čupao me za kosu i udarao me pesnicama po stomaku. Koliko je to trajalo? 3-4 dana me tukao, tako bez razloga. A da li si ti poželjala u nekom momentu ipak da javiš svom ocu gde si? Pa nisam imala kako da mu se javi. Šta ti se desilo sa telefonom? Prodali su telefon da ne bi imala kako da se javim ni tati, ni mami, ni prijateljima, da se ne brinu, da znaju gde sam, da ne mora da zovu policiju. Jer i meni se ovo nikad nije desilo da ja odem i da se ne javim. Ja se uvek javim kad idem negde. A da li si probala da potražiš pomoć od te bake? Pa ona ne može ništa, ona ima 80 godina. I ona je sama rekla da se ne meša. Ona je to veče pala u nesvest, nije bilo dobro. Ja i on smo je digli i odveli unutra. A da li si u kontaktu sada sa tim momkom koji te maltretirao, kod kog si bila? Ne. Ne znaš ništa o njemu? Blokirala sam ga na kompjuter, ja i brata. Skroz. Majka joj mnogo nedostaje, a kada smo se dotakli teme odnosa sa ocem sa kojim i živi, nešto potpuno neočekivano čuli smo od nje. Šta ti je tata rekao kad si se vratila? Pa ništa, pričam, rekao mi da više to ne radim. I on zna uvek kad odem negde da se ja javim. A u kakvim si odnosima sa ocem? Pa i dobro, i nekad smo se svađamo, ali više smo dobri nego što se svađamo. Je li nekad bilo prisutno nasilje u porodici? Jeste. Koliko puta? Kog tipa? Pa nije me on tukao baš svaki dan, nego tako kad nešto skrivim. I to je ovako veliko te tukao? Da. Da li ste prijavljivali to policiji? Da. I policija došla ovde i videli su mi masnice i odveli mu sup. I njega i mene. Se ti osjećaš bezbedno ovde da živiš u ovoj kući sa ocem i bratom? Pa meni je dobro ovde. Kako ti je dobro kada dobiješ batine? Pa dobro, ja prećutim batine. Koliko puta sam dobijala batine pa ćutim. I ja i brat. Ili tako moj tata Mika pričamo sa majkom na telefonu, on čuje i ulazi u sobu i vređa i ona uzme plače. Svašta joj kaže. Milica je još jedna žrtva nasilja koja se privikla na nasilje kao takvo. Državni organi su reagovali više puta na nasilje u ovoj kući. Ona tvrdi da se batina više ne boji, ali da ipak mašta o tome da pronađe posao, osamostali se i napusti oca i porodičnu kuću.